Dečiji festival Mini Tini Fest održao se 21. put pred punom pozorišnom salom u Staroj Pazovi. Festival koji dve decenije neguje ljubav prema muzici među decom, okupio je talentovane mlade izvođače i pružio im priliku da se pokažu publici. Prvo mesto u mini kategoriji gde učestvuju deca od 1. do 5. razreda osvojila je Jovana Volarević iz Belegiša, koja se publici predstavila pesmom Dosta mi je svega. A prvo mesto u tini kategoriji gde učestvuju deca od 6. do 8. razreda osvojila je Lenka Biočanin iz Nove Pazove, koja je otpevala pesmu Uvek kad u nebo pogledam. Nisam se nadala uopšte ovom jer nisam uopšte onako bila, nisam mislila sam da ne pevam lepo i onda baš sam se iznenadila ovako, nisam se nadala uopšte. Pevam duže od 6 godina i ja sam jako srećna što sam dobila ovako vrednu nagradu. Inače pevam u horu, u crkvenom horiću, u crkvi pevam. Grand Prix nagradu koja nosi ime po Minji Suboti osvojila je Anastasija Mozetić iz Stare Pazove koja je otpevala numeru Život je kao klavir. Ja sam krenula da pevam još odavno. Ja sam pevala solo na folkloru i sa drugaricama u školi i krenula sam od prošle godine na Mini Tini. I evo ove godine mi se posrećala da osvojim nešto. Voditelj festivala bio je Branimir Bane Rosić, animator dece poznatiji kao Leteća gitara. Nije lako ni zameniti Minju, jel? Neko treba da izađe tamo posle njega, ali on je ipak bio naš veliki prijatelj, veliki odani prijatelj i dece i nas i svih tih refrena. A onda, ja mislim da je četvrti ili peti put da sam tu u ovoj ulozi, da budem voditelj Mini Tini Festa, ovaj 21. Hvala vama na podršci i hvala građanima, drugari, kao što ste videli sami, dali su jedno 20 refrena sreće koje sigurno sad ovu planetu koja je malo poludela čini lepšim mestom za život. To i jeste cilj. O nagradama je odlučivao stručni žiri u sastavu Jovan Adamov, umetnički direktor festivala, kompozitor i dirigent, Lado Leš, kompozitor i aranžer iz Novog Sada i Jan Čemerski, muzičar iz Stare Pazove. Ja sam jako zadovoljan u svakom slučaju, zadovoljan pre svega zbog velikog broja dece. Svaki Mini Tini Fest je tako organizovan da preko bine u roku od 2 sata pređe preko 300 učesnika. Možete misliti koliko je to baka, mama, tata, deka, komšinica, drugarica, koja je to radost kad se sve završi, dobili nagradu ili ne. Organizator festivala je Centar za kulturu Stara Pazova, generalni pokrovitelj opština Stara Pazova, a medijski sponzor Radio Televizija Stara Pazova.